I pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft i to ponovo novo preživljavanje. Ovog puta samo da nađem drva i odmah idem da majnujem zato što u prošlim sezonama, tako reći, nisam stigao da napravim enchanting table ni ništa od toga. Mislim da ni dajmonde nisam našao čak. Tako da ćemo to ovog puta da popravimo. Ako vam se bude svidjelo i ako želite da nastavim s ovim serijalom, palite like, share i subscribe. Da što pre stignemo do 100 subscribera. Samo bi bilo dobro ako bi našli malo hranu. To je bilo najbolje. Ups, izvinite što nije bilo zvuka. Tek sam sad primetio kad sam rušio sugarcane da nema zvuk. Dobro, ovo je dovoljno drvo. Samo kad bih još našao i neku hranu, normalnu, ne zeca, nećemo zečeve. Da je bar semenje da dobijem. Inače, ako niste pogledali prošli video, gdje sam igrao PUBG, obavezno pogledajte. I vidim prvu žrtvu za hranu. Bar kad bih uspio 5 semenja. E, odlično. I sada sredim ove krave. Ima i prasići tamo. Ajde bre. Pa gdje bežiš? Vrati se. Nisam zaboravio na tebe. Inače, izvinite ako mi je glas malo čudan, pošto sam se prehladio malo, pa zato možda malo čudnije zvučim. Još ovu svinjicu jednu dubijem. Ako je jedna. Kokoškovu ne bi bilo loše da ovo dovedem ovamo. Dođi. O, ima još jedna. Biće hrane, biće možda i automatske farme, ako se setim kako se pravi. Mislim da je ovo mjesto dobro za kuću. Tako da, ovdje ću privremeno da napravim bazu u ovoj planini. Samo kako bi ove kokoške bile malo brže. E sad, znam ja da kokoškama ne treba ovoliko prostora, ali mnogo će lakše mi bude da ih čuvam tako. Jer one kad se budu razmnožile, bit će ih mnogo. Ali sam ja napravio grešku, jer ne mogu da ih hranim ovako. Ajde bre, daj im. I
Вначе это было добре за яя. Сад плакал, почем на дома, да се спуштам. Стори да направим прво да кучу. Ovaj crafting table, no, tu će da stoji. I dajte mi ime za ovu trenutnu bazu. Ja sad ovaj serijal ću da pokušam da snimam što češće. Kako bi vam bilo interesantno. I možda planiram uskoro sa, za nekih mjesec dana s drugom ili možda ranije. Da snimam PUBG. Ali to još nije sigurno, zavisi od njega. Ne od mene. On mi je i dao ideju. Stikovi. To. Ovo, pećnica, dva česta, i sekira može, ajde i mačka već imam, to je to za sad, gdje bi ovaj crafting table. Da stavimo na hranu da se peče. I da idemo u rudnik. To je da napravim rudnik. A za rudnik će mi treba još malo drveta. Inače, šteta što nema bez modova da može da se ima drveni i kameni armor u Minecraftu. Mislim da bi bilo efikasnije nego leather ili kožni armor. Mislim da se kožni zove. Ali to treba da ubacu oni koji su napravili Minecraft. Za to vreme imamo modove dok ne ubaci. Isto kao i ranije za kornjače. I sve vodene životinje. Da li da ubijem ovcu? E, neću. I pada mrak. I sečem još ovo drvo. Znate ono, drveta nikad dosta. Jer ovdje drvo vam za sve treba. Hoćeš da napraviš fijuk, treba ti, ili pickaxe, mada to je ista stvar, treba ti drvo. Hoćeš da ideš, to je da napraviš merdevine, treba ti drvo. Samo da
uradim ovo. E sad, žao mi ako ne vidite ništa. Sad ću to da popravim. Mislim da se malo bolje vidi sad. A ništa, mislim da ću vjerovatno da staircase-ujem do... Šta? E, tako. Da stavim baklje da vidim nešto. Bar dok ne nađem, dok ne nađem pravi ugalj, bit će dobar i ovaj. Inače, ako nešto budem propuštao u Minecraft ovako, na primjer dijamante ako propustim, mada to su samo ambicije, za sada, vi mi kažete, napišite u komentarima. I ne zaboravite da podelite ovaj video sa svim prijateljima koji vole Minecraft, da igraju. I naravno, ako želite još PUBG, stavite, tj. Napišite u komentarima. Nešto se meni čini da ovo mnogo sporije ide nego obično, tj. Nego ranije. Ne. Evo, ako niste znali kako da uništite gravel ili pesak. Ali praktično sve tako što pada. Polako se približavam do 10. levela. Jer tako mogu odmah da vidim lavu. Ako naiđe. Samo ovo je malo teže da se odradi na telefonu. Zato što nemam dva klika. I ne mogu da koristim ovu drugu ruku. Evo. Ne mogu da prebacim to. A na primjer štit. I možda još nešto, mislim da može. Da samo par tih stvari mogu da se prebacim u drugu ruku. Ovoliko gravel bude imao i ovde dole, bit će zabavno. Bar ću da imam flint, ako išta drugo. I dosta strela. I naravno mora da mi pukne pickaxe.
da mi se neki ovdje ne sponuje. E sad stavim mi ovdje još. Mislio sam da sam ostavio sve stvari. Samo drvo moram ovaj da nosim sa sobom. I hranu ako imam neku. Naravno ne svu, ali. Nešto hrane nije nikad namet. Da se ponese. Ovo ću ostavimo ovdje se krčka. A ja da napravim nešto šta pića. I još dva pijeksa. Iako dalje mislim da ću da nađem iron. Pre nego što budem potrošio ovaj ovdje neki dovada. Zavisi koji koristim. I sad dok... Mogu bih... Pa mogu bih da. Nema veze ako traje epizoda malo duže vreme. Dok prokopam, stavit ću pauzu na video. E, sad nastavljamo. Vama je to trebalo jednu sekundu. Sad našao sam iron, redstone i ovdje malo na gore sam našao coal. Ili ugalj. Inače u sljedeći epizod ću možda malo pećinu i ovo, ovaj rudnik ili putno dole. Malo da ulepšam između epizoda. Dobro. E sad. Koliko ironija sam našao? 6. Dobro, taman za pikiks i mač. Pošto će jedan da mi treba za stone cutter. A stone cutter će da mi treba za nešto drugo. Da mi je lakše ovo peljenje. E. Hranu još. Hajde da potrošim ovaj poslednji ugalj. Da li je prošla noć? Jeste. Ide mi ovo semenje. Jeste da možda ne trebam. Baš sad im dam. Semenje, ali... Ujmo je. I bac je. Pada je u gore. Nema ništa. Ne, odušaj. Ovdje jedna. Ja odušao, bar sam odmah dobio sem. Dođi vam u glupa kokoško. Biži unutar. Ozbiljno.
E tako. I kokoške postaju pametnije. Evo, jedan Stonecutter, jedno, mislim da ovo bolje nego moguće. Sad, gdje sam onu ovcu vidio? E pa, mislim da će to da bude to za ovu epizodu. Sad kad završim ovu epizodu ću vjerojatno uzim da sredim sve ovo. Dođi sotano. Uđi dole. Polako. Evo ga. To bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav.